Upotrebit ćemo mikrobit uređaje da učinimo vožnju biciklom bezbednijom. Za ovaj projekat biće nam potrebna 3 mikrobit uređaja i trake ili platno kako bismo pričvrstili uređaje za vozilo. Jedna od veoma korisnih stvari koju podržava MicroPython jeste međusobna komunikacija više mikrobit uređaja. Objasnit ćemo kako funkcioniše ova komunikacija na jednom jednostavnom primeru. Jedan mikrobit će poslati poruku koja će biti prikazana na ekranu drugog mikrobita. Da bismo ovo uspeli da uradimo, neophodno je da napišemo 2 programa. Krenimo od programa za mikrobit koji šalje poruku. Da bismo omogućili slanje i primanje poruka, neophodno je da uradimo 2 stvari. Da uključimo biblioteku radio na samom početku programa i pokrenemo radio komunikaciju funkcijom radio.on. Ovo je neophodno da uradimo u oba programa. Program koji ćemo učitati u prvi mikrobit omogućit će slanje poruke. Ova poruka uvek mora biti neki tekst. Kada pritisnemo taster A, prvo ćemo na ekranu mikrobita ispisati poruku mikrobit, a onda ćemo je proslediti pomoću funkcije send. Kako izgleda program koji prima poruku? Ovaj program proverava da li je nešto stiglo preko radija. Kada stigne neka poruka, ispisat će je na ekranu mikrobita. Poruku primamo primenom funkcije receive. Vratimo se na naš problem. Ideja je da jedan mikrobit postavimo na upravljač bicikla i da vozač pritiskom na tastere A ili B signalizira vozilima koja se nalaze iza njega da ima nameru da skrene u levu ili desnu stranu. 2 mikrobita predstavljaće migavce. Kako će izgledati program za mikrobit koji stoji na upravljaču? Kada pritisnemo taster A, preko radija šaljemo poruku L. Kada pritisnemo taster B, poslaćemo poruku D. Mikrobit koji predstavlja levi migavac reagovat će samo ako primi poruku L i prikazat će strelicu ulevo 4 puta. Na isti način će mikrobit koji predstavlja desni migavac reagovati samo kada primi slovo D i prikazati 4 puta strelicu udesno. Možda vam se čini nepraktično da pre podizanja ruke prvo pritiskate taster. Jedno od rešenja može biti da, ako nosite zaštitnu kacigu, signalizaciju vršite naginjanjem glave u jednu ili drugu stranu. Pošto bi u slučaju da postavimo mikrobit na kacigu, on bio okrenut licem od nas, logika za slanje slova L i D biće obrnuta u odnosu na prethodni slučaj. Učitat ćemo test program i koristeći REPL pratiti kako se menjaju vrednosti koordinata x, y i z prilikom naginjanja kacige. Upotrebit ćemo funkciju print kako bismo prikazali vrednosti koje dobijamo sa akcelerometra mikrobita kada nagnemo kacigu. Sa jedne strane možemo videti uređene trojke brojeva koje predstavljaju x, y i z koordinate našeg mikrobita. Pošto kacigu pomeramo po x osi, obratite pažnju kako se prvi od ova 3 broja menja kada nagnemo kacigu u levo ili u desno. Takođe, ove vrednosti smo predstavili i na grafiku pomoću alata koji se zove ploter. Obratite pažnju kako se plava linija koja označava vrednost x koordinate ponaša u zavisnosti od položaja kacige. Iskoristit ćemo promene x koordinate. Naš program za upravljački mikrobit biće sledeći. Ako je vrednost x koordinate koju dobijemo sa akcelerometra veća od 300, potrebno je da se pošalje poruka za skretanje u levo. Ako je vrednost manja od -300, potrebno je poslati poruku za skretanje u desno. Razmislite kako biste još mogli postaviti upravljački mikrobit na bicikl. Testirajte koje bi rešenje bilo najbezbednije i najpraktičnije za vozače.